Ti si primer koji, kome težim ja. Verovali ili ne, kompletan ovaj projekat zasniva se na tvom primjeru. U onom smislu da ovu državu mogu da spasu. Jeste tvoj otac i Zoran, ali vi mladi koji ste na selu, jer državu samo poljoprivreda može da spasi. Koliko godina imaš ti? 19. 19. Jesi razumeo ti tu poruku? Pa i jesam, ali više mladi neće ni da rade, neće ni da na selu ostaje. I Bez šta ljubav. kažu oneš? Pa... Kad oni idu, ti kažeš, ej, ne mogu, moram tati to, moram to, moram to, ujutru ustajem rano. Pa ništa, ćute šta će kažu. Znaju da moram da se bavim time čime se bavim. A oni? Koliko ima tu njih, recimo, oko tebe? Imaju 20, 30, 40, 50? Ima li mladi? Nemam. Nema toliko. 10. 10. Deset. I gde su uveče? Uveče idu u pijac, u jad, izađu. Popodne ispred zadruge? Pa uglavnom. Uglavnom. Kad ti počinje dan tebi? Pa počinju pet uveče. U pet. Da. I onda? I onda silazim dole, muzem. Završavam oko 8 sati. Posle doručak, ručak i preko dana što ima se završi. Uvek si uz oca. Uvek. A ova dva mlađa brata, jesi im ti onako kao kontrola neka ili obojica su kao ti? Pa, kao kontrola, onako. Ima malo Ima. da ih je zahvatio vetar ili nije. Kompjuteri... Pa što oni su mlađi i tako. Oni su mlađi. Oni su mlađi. Da. Jesi ti razumeo u stvari ciljeve svega ovoga što ti radiš? Pa, razumio sam da opstanemo maltene, možemo da živimo od poljoprivrede nekako. Ne može lepo se živi, ali i živi se, preživljava se. Dobro, ali se ipak živi bolje, možeš sebi da priuštiš nešto što ovi drugi što piju pivo i idu u grad ne mogu. Pa moglo je pre 5-6 godina. A sad već može, ali teško. Teško. Da. Novo posla ima. Isto kao i to što razmišljamo ovde. Hmm? Razmišljamo i razgovaramo o nekoj farmi. On to isto daje E veliku to, gledu. Ti si dečko koji razume savremene tokove. Kako gledaš ti da ovo gazdinstvo vaše bude još savremenije? Šta je potrebno? Pa potrebno nam je objekat. Još jedan? Još jedan objekat. Mlekaru, ako možemo da napravimo sve, zavisi preradu za mleko. Bravo. Da pređemo svoje mleko. Da proširimo I da stado. proširimo stada, da. Da pravite sir, Da. kačkavalj Da. i da zaokružite kompletan sistem. Da. Tako ti radiš i na njivi kad treba, je li tako? Radim, da. Sve rade. Celo leto. Neki idu na bazen, na išalu, na ugradi, ja idem na njivu. Imaš devojku? Ima. Imaš? Ima. E, sad ću ti kažem primer. U Izvoru, on je stariji od tebe, postoji jedan predivan dečko koji se zove Vladica. Ima 35 godina. Radi ko Japanac u toj porodici i ne može da se oženi. Ne može iz razloga jer on ne može da digne glavu. Ja se nadam da je tvoja devojka razumela. Pa je razumela. Ti si bogatstvo za nju, ona u stvari tebe treba gleda kao nekoga ko je primer čoveka koji će voditi kroz život na siguran način. Tako je. Šta si vršio škole, gde si bio? Tehnik tehničar u mlekarskoj školi. Bravo. Ti si spreman za mlekaru? Pa nisam još, mi u školi nismo imali praksu, nismo... Praktično. Praktično nastavu, nismo imali toliko. Dobro, zvaćaš me na otvaranje mlekara. Zvaći, zvaću. Kaži mi, tu oko krava, oko mleka, oko svega toga, ja znaš koliko tata ili si ga pretekao već? Pa, tata zna više, staje. A znaš šta je cilj? Da uvek naslednik, je li tako Zoki? Da naslednik bude... Pametniji. Bude bolji. Tako je. Hm? Tako je u budućnosti. Dobro. Kaži mi još ovo, slobodno vreme, kako koristiš?
Имаш ли слободно време? Субота, неделя? Това субота, неделя понекад, като мога изадим у пиот. Идеш? Где ти е далеко? Давде или изпирот? Изпирот. Изпирот. Овде нема никог. Нема млади сред. Си отишли у град. Овде нема никог? Нема. Малте нема. Два джака? Два джака, баш така. Ми кад сме били, ми сме били около 12. 15 сме били. Jedno vreme smo, kad sam pošao ja od baš u prvi razred, bili smo 20. I sad, na dva djaka ostala škola. Da bi se mlekara... Na jednog. Da bi se mlekara otvorila, tu treba investicija. Pa treba. E, tu je to što država treba da... Jesi ti uvideo da država mora da povuče potez? Mi stalno pričamo, puna nam usta da je poljoprivreda osnova razvoja Srbije i tako dalje. Jeste, da baš tako. Ali mi moramo radimo da se ostvari ti planovi da se da ovakvih momaka kao što je Neša ima na hiljade i na hiljade. Da. Moja tema je jedna cipela u selu, druga u gradu. Ovde su izgleda mnogi obe cipele odneli u grad. Jel tako? Tako je. Samo na spavanje dolazovamo. Pa ni na spavanje. I na spavanje.